Prema rečima gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića, izveštaj državnog revizora je da je grad Šabac u 2015. godini poslovao po zakonu, da je vođeno računa o parama u budžetu i da je na pravi način čuvan svaki dinar. Evidentirane neusaglašenosti u okviru izveštaja državnog revizora od oko 590 miliona dinara, kako je istakao gradonačelnik Zelenović, nisu uticale na budžet niti na rezultate poslovanja što stoji u izveštaju revizora. Budžet nije oštećen i mi smo se trudili da čitavu 2015. godinu, kao i generalno čitavo poslovanje, vodimo i radimo u skladu sa zakonom. Sve one neusaglašenosti koje su utvrđene u izveštaju revizora u 2016. godini su otklonjene i to stoji u izveštaju revizora. Dakle, najveći deo neusaglašenosti se odnosi na pogrešna knjiženja u okviru dva javna preduzeća gradske uprave. I ono što ja mogu da kažem, da ako neko nije dobro knjižio, ne znači da je uzeo pare. Dakle, dva javna preduzeća i gradska uprava su radile stvari po zakonu, radile su po utvrđenim procedurama, po najnižim cenama na tržištu, za šta imamo dokaze. Utvrđeno je takođe u izveštaju da je određen deo novca otišao na plate više nego što je to propisano zakonom, ali evo ja vam sad kažem da je grad Šabac potrošio 100 miliona dinara manje za plate u javnom sektoru od onog što je Vučić propisao. Tako da, kao što sam rekao i u uvodu, mi smo vodili računa o svakom dinaru i čuvali naš budžet i domaćinski se odnosili prema njemu. Utvrđeno je takođe da je 86 miliona utrošeno bez osnova. Ja ću navesti dva primera za ovu stavku. Dakle, to je ušteda energije izradom fasada na stambenim zgradama, za što je grad Šabac preko stambenog preduzeća potrošio 30 miliona dinara i finansiranje televizije Šabac u 2015. godini od 25 miliona dinara. Dakle, što se tiče fasada, mi imamo i politiku. Naša politika je ušteda energije. Ja sam pojasnio to državnoj revizorskoj instituciji da je to jedan od najvažnijih politika u našem gradu, da štedimo energiju sa našim sugrađanima i da ulažemo u izolaciju stabilnih grada. Na kraju krajeva mi smo za to postali primer lokalne samouprave i ova naša politika će ući u novi zakon o energetskoj efikasnosti. Sa druge strane, mi smo finansirali televiziju Šabac u 2015. godini do kraja juna meseca, jer je od tog trenutka trebalo da bude primenjen zakon o privatizaciji medija. Međutim, zakon je, njegovo dejstvo je produženo sve do kraja godine i mi smo finansirali televiziju Šabac do okončane privatizacije. Jedna od zamerki državnog revizora u izveštaju odnosi se na 89 miliona dinara bez ugovora koji je grad trebao da ima u trenutku revizije sa Domom zdravlja, Centrom za socijalni rad i javnim preduzećem Parking. Mi smo novac koji se slivao budžet plasirali navedenim preduzećima, odnosno ustanovama, u skladu sa zakonom i našim gradskim odlukama, a revizor je insistirao da to bude u skladu sa ugovorom. Dakle, svakom novcu se zna trag, svaki novac je usmeren tamo gde treba da ide u skladu sa zakonom i gradskim odlukama. Nismo imali ugovor sa tim ustanovom u 2015. ali sve ugovore imamo u ovoj 2016. godini. Takođe nam se zamera i to da smo u preškolskoj ustanovi, da je preškolska ustanova finansirala zarade iznad nivoa, dakle 16 miliona dinara, ali ja vam sad ponavljam, preškolska ustanova je jedna od retkih ustanova u Srbiji gde ne postoji lista čekanja. Grad Šabac je grad u kome ni jedno dete ne čeka na vrtić. To je nešto što smo mi uradili, za šta smo tražili umeđu vremenu saglasnost ministarstva i dobili smo je. Dakle, mi smo ove godine dobili saglasnost da angažujemo dodatan broj vaspitačica i da se oni finansiraju iz budžeta grada. Takođe, nam je zamereno da smo 42 miliona i 40 hiljada evra potrošili nepoštujući zakon o javnim nabavkama. Tu se radi o nabavkama vezanim za finansiranje i upravljanje gradskim bazenom, za narodnu kuhinju i za usluge reprezentacije. Ono što ja sad vama mogu da kažem, gradski bazen je u Šabcu je najjeftiniji bazen u Srbiji. Gradski bazen u Šabcu je bazen koji se najjeftinije upravlja u Srbiji. On najmanje troši energije, ima najmanji broj zaposlenih.
Mi nismo sproveli postupak javne nabavke, a smo sproveli postupak javnog oglašavanja i traženja partnera po zakonu o javnoj svojini. Revizija je smatrala da to nije odgovarajući propis, da smo morali primeniti drugi propis, odnosno zakon o javnim nabavkama. Mi smo sad u toj fazi postupka kada ćemo to uraditi na način na koji to revizor traži od nas. Poštujemo državnu revizorsku instituciju kao što poštujemo sve institucije. Na samom kraju konferencije za novinare gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović je zaključio. Mi smo u 2015. godini i u svim prethodnim i ovoj 2016. sve poslove radili po zakonu. Vodili smo računa o svakom dinaru, čuvali smo kućni budžet kao dobri domaćini. Nema štete za budžet, nema nenamenskog trošenja novca. To revizor nije utvrdio. Čisti smo kao suza. Ja sam spreman kao gradonačelnik da se uporedim u poslovanju sa svakom lokalnom samoupravom koju bilo ko odredi. Verujem da imamo najbolje politike, verujem da je važno štedeti energiju, verujem da je važno da imate učenike koji stižu na vreme u svoje škole, verujem da je važno imati narodnu kuhinju po najnižim cenama, verujem da je važno omogućiti dostupnu zdravstvenu zaštitu i da to je obaveza jedne lokalne zajednice. Zahvaljujem se i Državnoj revizorskoj instituciji što je svoj posao uradila savesno i što nam je ukazala na određene neusaglašenosti koje su tokom revizije ispravljene, što stoji u izveštaju u tački 5 i možete proveriti.